Video spot koji poziva građane da glasaju na izborima za Evropski parlament videlo je na društvenim mrežama za samo dve nedelje oko 120 miliona ljudi. Da li to znači da će tradicionalno niska izlaznost na ovim izborima, koji će se održati sledeće nedelje, biti veća nego ranije, ili su stvari malo komplikovanije? O tome ćemo sada sa Dušanom Gajićem opširnije, koji je u Briselu. Dušane, koliko su građani uopšte zainteresovani za evropske izbore? Da, o evropskim izborima se možda sada priča nešto više nego ranije u sličnim situacijama i mi smo već više puta govorili o evropskim izborima. Međutim, pitanje je da li će se ta veća zainteresovanost, veći publicitet u medija iz različitih razloga zbog mogućeg visokog rezultata antievropskih stranaka, zbog iznuđenog učešća Velike Britanije na izborima uprkos Brexitu, hoće li svi ti razlozi zbog kojih se više priča o evropskim izborima dovesti i do veće izlaznosti birača, a ona je tradicionalno mala. Birači su uvek mnogo više zainteresovani za nacionalne nego za evropske izbore i tako je od prvih izbora tamo negde 79. godine izlaznost je mala i recimo na prethodnim izborima 2014. bila je oko 42% na evropskom nivou. Ovde u Belgiji celih 90%, ali to je zato što je ovde izlazak na izbore nacionalne i evropske zakonska obaveza, dok je recimo u Slovačkoj bilo samo 13%. U Francuskoj sada registrovano je čak 33 izborne liste za evropske izbore. Da li to znači da su Francuzi jako zainteresovani? Pitanje je, pošto izborne neke predviđanje govore da će i ovoga puta izlaznost biti negde oko 40%. I dok političari u zemljama članicama vode svoje političke kampanje, evropske institucije ovde fokusirane su na motivisanje ljudi da izađu i glasaju i evo kako to izgleda. Političke debate vodećih kandidata za predsednika Evropske komisije su uvedene 2014. kao novina koja treba da približi Evropsku uniju biračima. Ipak, samo 42% njih izašlo je tada na izbore na nivou Evropske unije. Zato su kampanje motivacije veliki izazov za evropske institucije. Danas sam rođen. Ovaj video Evropskog parlamenta ima klasičan naslov Izaberi budućnost. Ali pomalo šokantni sadržaj uspeo je da privuče veliku pažnju. Čak 40 miliona pregleda na YouTube-u i skoro 80 miliona na Facebooku. Prvi deo pokazuje 15-ak žena koje rađaju male Evropljane u više zemalja, uz pomalo sirove slike bola i emotivne trenutke rađanja. U drugom delu glas deteta prenosi političku poruku. Kaže da zajedno Evropljani mogu da grade mir i jednakost, da zaštite ljudska prava i demokratiju. Zbog toga glasamo. Danas sam rođen. Izaberi Evropu u kojoj ću odrasti. U drugim primerima kampanje Izađi i glasaj prikazana je kolekcija portreta 27 Evropljana sa ciljem da pokaže da u životu svakog od njih Evropa ima značajnu ulogu. Video snimljen u ledenim predelima Estonije pokazuje kako osnovci u malim mestima uče osnove robotike i kompjuterskog programiranja. Možda se pitate zašto bi nekom u sredovi šuma bila potrebna robotika, ali robotika je vrlo kreativna, zahteva mnogo različitih veština. Kao kada živite negde u prirodi, morate znati kako da upalite vatru i druge veštine. I ovde je potrebna kreativnost da biste našli rešenje za razne probleme. Kreativnost je svakako bila potrebna i u kampanji Evropljani, u kojoj 27 izabranih profila prenose različite poruke o Evropi kao mirovnom projektu kroz priču belgijskog ratnog veterana iz Drugog svetskog rata, pa sve do zaštite zajedničkih evropskih granica kroz priču Portugalca koji u okviru Evropske agencije Frontex nadzire pomorsku granicu u Hrvatskoj. Thank you.
kako će Evropljani reagovati na ovim evropskim izborima, kakva će biti izlaznost, ali i rezultati glasanja. To će se verovatno u najvećoj meri znati već u nedelju 26. maja uveče. I kada se konačno završi ta izborna trka, kada budu poznati prvi rezultati, bit će to znak za početak nove trke za raspodelu čelnih pozicija u Evropskoj uniji. Već 28. maja, dakle dva dana kasnije, ovde će se skupiti evropski lideri na samitu koji će biti posvećen samo tome, izboru novih čelnika, pre svega prvog čoveka, predsednika Evropske komisije, koja će na to mesto zameniti Jean-Claude Junckera. Biće dakle to prvo čitanje rezultata evropskih izbora, prva cirkulacija i razmena imena za čelne pozicije koje bi trebalo da budu raspodeljene i nova administracija na neki način postavljena u sledećih nekoliko meseci. Dakle, posle ove izborne faze imaćemo tu fazu uspostavljanja nove administracije i onda tek tamo negde, možda u drugoj polovini, krajem godine, Evropska unija se, može reći, vraća nekom normalnom ritmu i normalnom poslu. Hvala ti, Dušane. Čujemo se, vidimo sledeće.